i ruska konkretno obaveštajna zajednica Venecueli ništa ne natura. Dakle, ona ih pita šta vama treba, kakvu pomoć želite, da im se pomogne. To je za uzvrat samo da budu negde u tim zemljama BRICS-a ili nekim od tih organizacija u kojima se Rusi nešto pitaju. A sa druge strane, imaju agresivni zapad koji žele da nametnu svoju volju, da im opljačkaju rezerve nafte i jednostavno Maduro to prikazuje narodu, šta se tu dešava, kakav je izbor istok ili zapad i zbog toga je narod glasao kako je glasao. E sada vidite, za razliku od one prethodne kampanje, u ovoj kampanji ovog novog njegovog protivkandidata prožeta je bila obećanjima. To je ono što sam rekao u prethodnom delu govora, to gde su velike obećanja, to je ogledalo Demokratske partije. Dakle, oni svašta obećavaju. Ako vi glasate za ovog kandidata, skinete Maduro, vama ću zapada da ovo, ono, lilihi, bombone, žvake, dobit ćete sve što nemate. Ova sada kampanja je bila prožeta time. Pričalo se o prednostima koje će Venecuela imati ukoliko se izabere taj predsednik koji će biti pion zapada. Vidite, narod da nije na to naseo. Dakle, oni zaista se drže onih kastrovskih doktrina koji je jednostavno u celoj toj Latinskoj Americi rekao ili ćete biti slobodni ili ćete biti kolonija. Znači, ima jedan deo čovečanstva, dakle, to su bile u ono vreme zemlje nesvrstanih i taj Varšavski pakt koji vam je nudio slobodu i bratsku saradnju i imate sa druge strane NATO savez i tu anglosaksonsku obaveštajnu zajednicu koja apsolutno napravi koloniju, jer oni kroz kolonijalni sistem Velike Britanije jedino tako znaju da rade. Oni ne znaju da rade bratski i jednako. Jednostavno sve smatraju da je niže od njih i kolonijalni sistem uspostave svugde. Vidjet ćemo sada u budućnosti kako će i ostale države da se izjasne, ali u celoj Latinskoj Americi vam je problem oko ta dva izbora. Dakle, da li vi možete da očuvate i ole nekakvu nezavisnost, iako je anglosaksonska obaveštajna zajednica svugde prisutna u svim državama i svugde rovari, ili ćete potpasti pod sistem kolonije, kao što im postoje neke druge zemlje koje su otvoreno prihvatile kolonijalnu zavisnost od Velike Britanije ili anglosaksonaca i koje imaju neki ovako život oskudan, ali vidite kod njih i dalje postoji tendencija odlaska u London, odlaska u Washington. Oni jednostavno kroz taj kolonijalni sistem ne vide zadovoljstvo života u svojoj zemlji, nego je njihova težnja odlaska na bolje, a to je u centar tog kolonijalnog sveta koji ima njima vlada. Sa ove druge strane, slobodarski duhovi, mozgovi dovode do situacije da su ljudi zadovoljni u svojoj zemlji, da jednostavno gledaju kako tu da prosperiraju i da se tu oformi porodica, se tu iskoristi njihovo znanje i da budu zadovoljni sa onim što imaju. To su ta dva različita shvatanja u latinskom svetu i koji budu u većini, za sad je ovaj da ipak budu nekako slobodarski nastrojeni u većini, taj će pobediti.